Ko je dobio najfight na farmi, Drviš ili Lupino? O Bože, pitanja, pa dajte ljudi. Pa Lupino ga prebio normalno ko mačku. Šta to ima? Kaže da su tvoji videi jako smiješni. A, peseki. Šta? A psi, znaju ljudi da voliš pse. Ja sam sad se sjetio tog fajta na farmi, moram ti to ispričati. I šta ću ja, to kad je bilo drugi dan, ja nazovem naravno sa tuđeg broja, malo glas promijenim i nazovem Slavka Šafranića. Jako Slav Šafranić. Rekao, dobar dan, gospodine Šafranić, rekao, Brajdić iz večernjeg dana, recite. Kolega, da. Rekao, pa htio bi vaš malo komentar za ovu boru. Ma ne, nemojte, molim vas, ne bi zato htio. Ma molim vas, gospodine Šafranić, pa jeste ipak najveća legenda borilačkog sporta. Pa nemojte to, pa sjećamo se još vaših mečeva s Valerom, Dominikom. Pa to je bilo ludilo, pa to je nezaboravno. Gledajte, ako iko kralj, to ste vi, ako iko to može procijeniti, ta borba nije otišla do kraja, njih su razdvojili. Ali molim vas, jedan vaš stručni komentar, pa to je, nacija želi to čuti. I on, ha? Pa ne bi ja, pa dajte, molim vas, pa ljudi žele čuti. Dobili smo barem stotine upita smo dobili na račun da vi kažete svoje mišljenje, ja ga naložio ga, ja. Jo, ma gledajte, ma da vam kažem, ja i Lupino smo trenili zajedno, on je Kyokoši, mi smo puno tvrđi, mi smo puno jači. Gledajte to da se došlo tog, da Stipe ima nešto mlađi, ima duže ruke, boksač, međutim Lupino je stara kost karate, on ima tu recimo svoju specijalku Yoko Geri koju bi mogao promijeniti. I sad ovaj drobi, a ja hoću puknit. I onda sam ga naravno izmasakrirao, rekao, halo, dečko, smiri se. Molim, rekao, smiri se, halo, rekao, ko je što, i onda kad je skužio, smio se, kaže, nemoj to nekom pričaš. Ma rekao, neću nikom pričati, nemojte ni vi koji ste ovo sad čuli, nemojte to ispričati, nije. Apsolutno. Da, ne, to ostaje ovdje sve.